što smrt ljudi doživljavaju kad se totalno ograniče samo na fizičko telo. Razumete? Kad ti misliš da sam ja samo fizičko telo i više ništa, za tebe postoji smrt i ti ćeš sigurno umreti, ti ćeš da doživiš to strašno iskustvo koji ti taj program ide u glavi, boleće me, patit ću, bit ću bolestan, pa ću se mučiti, pa ću umreti i tako dalje. Pazite, ljudi koji imaju taj program u glavi, oni će to da dožive, razumete? Jer to verovanje, to slepo verovanje drugim ljudima, onome što smo mi čuli ili vidjeli od nekih drugih ljudi, mi hoćemo sad to da projektujemo na nas i mi ćemo to da doživimo. Sad pazite, za čoveka je nemoguće da više nema neko iskustvo, ali da više ne postoji. To je za čoveka nemoguće. Čovjek je kontinuitet iskustava i sve dok postoji iskustvo, čovjek za sebe može da kaže da postoji. Onog momenta kad više nema nikakvog iskustva, tad čovjek bukvalno se spaja sa božanskim, znači vraćamo se. Razumete? I sad neko bi rekao to je kraj, to nije kraj. To isto bi bilo kao kad bi ja sad pričao, recimo igram neku igricu i ta igrica se zove WoW. Recimo ja tu imam karaktera, zove se Božidar Maksić ili Božidar se zove. I on je, ne znam ni ja, neki mag, neki priest, ne znam ni ja šta, i on tu radi određene stvari, ja tu igram igricu, uživam u toj igrici, sve to super. I sad pazite, u jednom trenutku ja, recimo, kažem, gladan sam, i stavim, recimo, izlogujem se sa tim karakterom, bukvalno ga stavim na pauzu, maltene. Odem, jedem, vratim se, nastavim, kako se zove, taj fizički život. E sad, pazite, ovo što sam ja rekao, opet bi neko rekao kakve to veze ima sa smrću. Svaki put kad naša svesnost nije fokusirana na fizičko, drugim rečima kad nismo budni, svaki put taj prelaz se napravi. Ljudi što zovu smrt prelaza, ali neka bude da je prelaz, lakše tako razumeti. Svaki put kad čovjek ode da spava, razumete? Znači ja pričam o spavanju, ne o sanjanju. Sanjanje je također, običan san je također vrlo približan fizičkom životu. Nije isti, ali približan. Ali ja pričam o spavanju. Znači kad je blank, kad nema, kad ste kao nesvesni. Međutim, nije nesvesnost u pitanju, nego odsustvo svakog iskustva, refreshovanje, bukvalno. Koje bukvalno može da traje 1000 godina ili da traje sekund, totalno je svejedno, zato što je ista stvar. Ništa mu dužina, recimo da li je 15 minuta, da li spavamo ili minut, da li spavamo, ništa tome ne znači. Znači, bitno je samo da uđemo u to, ostale priprema do toga. Smrt sama po sebi, kad neko kaže smrt ne postoji, sad pazite, očigledno je da postoji prestanak fizičkog života. To je sasvim očigledno svima nama. Međutim, fora je u tome što je problem malo definicija smrti. Ljudi smatraju da je smrt kraj nečega. Sad pazite, po tome, kad bi gledali, onda smrt definitivno postoji. Jer fizičko iskustvo ima kraj. Razumete, ono ima kraj. Zato što ima početak. Sve što ima početak, bukvalno sve, znači kad ste vi vidjeli da je nešto počelo, startovano, krenulo je, pre toga nije bilo, nego se pojavilo pa krenulo. Budite uvereni da to apsolutno ima svoj kraj. Znači, nema veze šta je, da li je fizički život u pitanju, da li je neka igrica, da li je početak jela nekog, da li je vođenje ljubavi, da li je neka muzika, bilo šta. Ako je počelo, onda to znači da će se završiti. I taj završetak je nešto što ljudi zovu smrt. Sad pazite, zamislite vi kolika je u pitanju upletenost i identifikacija, vezanost čoveka za fizičko, kad se on nevjerovatno boji smrti. Drugim rečima, on se boji smrti zato što je nesvjestan sebe. Razumete? Čovjek kad krene malo da se bavi, da kažem, sobom, a ne da se bavi samo fizičkim iskustvima, onime tamo. Kad se to malo okrene na ovo ovdje, i ovo ovdje je fizičko, međutim ovo je najbliže fizičko moguće nama. I sad, sve što je bliže to fizičko nama, mi sve više i više možemo da osjetimo nešto što nije fizičko, razumete? Što stvarno nije fizičko, nema veze ništa sa fizičkim. Ovo je nešto što može da se čoveku dokaže isključivo kroz lično iskustvo. Ja ili bilo ko drugi, mislim možda neko drugi može, ali ja ne mogu sad, jednostavno to nije da ja recimo sad ne želim.
pa da mogu, ali neću. Nego ja jednostavno nemam tu mogućnost da ja uzmem ovako, da ja to nacrtam ili da ponesem tamo telefon i da ja to snimim i da pokažem ovdje. Čak i ako bi ja sve to mogu da uradim, to bi sve opet bilo samo verovanje. Ako bi neko gledao i rekao, a vidi kako to izgleda na kameri, kako ti znaš, možda bude lažno, može, razumeš, nije nikakav dokaz. Ja vam kažem da onog momenta kad vi budete skontali, a skontat ćete sigurno, da najbolji dokaz, jedan jedini dokaz za koji je validan, za koji ljudi treba da uzmu u obzir, je lični dokaz, lično iskustvo. Koliko god vama neko bio blizak i drag, koliko god vi nekog voljeli i verovali nekome, ja vam ne kažem da ne verujete nikome, nego da verovanje ne uzimate za mnogo ozbiljno. Neka vam to bude ok, to je veza između vas, imate poverenje, ali ako vam je nešto jako bitno i to se bazira na tuđem iskustvu, to nije dobro za vas. Vi bi trebali da proverite to ako možete. Ako ne možete, ne bi trebalo slepo da verujete. Ok. Jedna od tih velikih priča, ozbiljnih, koje su ljudi uzeli za mnogo ozbiljno, što se tiče verovanja, je smrt. Kad neko kaže niko se nije vratio, pa da kaže kako je bilo. Pazite, mnogi ljudi su se vratili. Ja sam se vraćao ko zna koliko puta. Ali ok, da uzmemo za primjer ljude koji su imali kliničku smrt. To znači da je, pazite, to znači da je on bio u bolnici ili u nekoj ustanovi gdje su mogli da očitaju aparatima kucanje njegovog srca i tako dalje. Da aparati mere da li je on živ ili nije. Ok, i sad ko nije bio na aparatima i u bolnici, a imao tako nešto, za njega se to ne uzima u obzir, ali nema veze. Da kažemo, znači, postoje ljudi čak i u bolnicama i u tim ustanovama koji su doživjeli to, znači, ohladili se na sat vremena, na 15 minuta. Znači, neki ljudi čak i mnogo duže mogu da ostanu, nisu živi više. Krv ne funkcioniše, ohladili su se, srce stalo, ne radi mozak, nema ništa. Pazite. I kad se oni, da kažemo, vrate, kad ponovo to telo počne da funkcioniše, da živi, oni kreću sada pričaju o nekim svojim iskustvima kojima su imali. Koliko god vi ili ja ili bilo ko drugi bili, da kažemo mi ne verujemo. Mi ne verujemo u to i to je dobro. Ali pazite, da budemo otvoreni, da kažemo ok, recite nam šta je se tu desilo i oni vam sad ispričaju. Sad kad mi samo logikom, ničim drugim, uzelo u obzir, čekaj, mozak nije radio, srce nije radilo, krv, ništa. Čak i kad bi neko rekao, pa dobro, oni su to umislili, ali kako mogu da umisle ako i mozak nije radio? Ljudi koji, recimo, nikad nisu imali nikakvo duhovno iskustvo, naravno to je nemoguće, ali ne uzimaju to u obzir. Oni se sad non stop vraćaju da mozak proizvodi maštu, da mozak proizvodi ovo, da mozak proizvodi ovo, to je netačno. To nema nikakve veze sa mozgom. Mozak je samo bukvalno hardware koji mi ovdje koristimo za našu energiju. Kad naša energija dohvati mozak, on napravi čudo od toga. Ali ta energija, to što smo mi, je uzrok svega toga. Razumete? Šta ćemo onda da kažemo za te ljude kojima nije ni mozak radio u tim momentima? Na sat, na 2, na 3 sata kad su mrtvi. Znači ništa im nije funkcionisalo. I oni dođu i pričaju o nekom iskustvu. Šta su oni vidjeli kad nisu bili živi? Pazite, to je u potpunosti logično samo gledano, to je neobjašnjivo. Tu je nauka koja gleda isključivo površinski, fizičko. Oni to ne mogu da objasne, taj fenomen. Oni mogu da se trude da ga objasne, ali svako ko ima iole razuma će apsolutno da vidi da je to neobjašnjivo što se tiče s fizičke strane. Drugim rečima, čak i fizičkim putem, logičnim putem mi možemo da dođemo ne do zaključka, nego do te ideje koja je vrlo verovatna da izgleda da stvarno nešto postoji. Nešto se dešava sa tim što mi jesmo, imamo neka iskustva i kad se vratimo, mi pričamo o tome.